Filipcar je upao u studiju amnezije kako bi se suočio sa Majom Marinković i Bilalom Brajlovićem. Ovako, da kažem nešto, i njoj i Zetu dobri ste oboje, još ti sad, kad si se oženila udala, rekao je car. Možeš mankupa da glumiš ovim devojčicama, meni ne. Ti si meni slao poruke vezano za nas, ovo je sad jedna velika maska, rekla je Maja. Ona se sad ulovila zbog jednog slova na jednu reč. Bili, brate, ne znaš je. Na jednu reč se ulovila da bi ušla sa mnom u raspravu, sad bi najviše volela da pođe sa mnom da reše stvari, dodao je car. Ja imam muža koga volim i to on zna. Ovako čovjek je došao jutros i nastavila je Marinkovićeva. Majo, nemoj da se naljutiš, ali, pričao je Filip. Filip je jutro došao i ovako rekao, ti praviš debilo od sebe, ko si ti da meni pričaš šta da radim, pitala je Maja. Sramota me je biti te ove priče, bez veze si sad napravila problem, ti svaki dan pričaš o meni, ne ja o tebi, glupo je kad stiskaš mog prijatelja za ruku i kao, rekao je car. Vraćala sam mu za Maju, juče nisam stiskala, možda sam se nasmejala, dodala je Maja. Ženo, ne vadiš mi iz usta, evo neka bude sve kako ti kažeš, nastavio je Filip. Ja završavam svaku komunikaciju sa tobom, svaki pogled i pre što je bilo, i to je to, govorila je Marinkovićeva.